A, bre, ženo, opet nešto vrljaš, drljaš. Evo mene iz treće partije. Sad je tek 12 sati. To ću vrljam, drljam, hoću lepić jedan men da ukuvam. Došla s njive, buraniju sam skuvala, a nema ljeba. Nisam imala kad ići. Pa što mi nisi, bre, rekla da ti donosim ljeba? Aj, aj, šta ću govoriti? Cimneš me, bre, na Messenger, ne, ili na Viber. Evo ga, bit će kao vlog. Jao, bre, mi gledale one crnce u Afriku, gledale je, deca nemaju šta da jedu, nemaju vode da piju, ej, aj, ova moja Zuzka se iznervirala. Pa nemaju, nemaju, nemaju. Mene Bog stavlja stalno iskušenja, celu noć mi neke zahteve šalju muškarci, šta da radim, bojim se da ne steknem grehe, neću otići u raj. I ja rekao, sad ću da ugasim taj Facebook, da se ne jedim. Pokazi da moraš sovati i ti... Ja sam udata žena, ja ne mogu, bre, više ovo držati. Ja im kažem, ljudi, imam od svakog svog muža prsten, ostavite me, bre. Sad sam dobila i peti. Na ovaj video. Evo, tebe, muškarce. Evo, sad sam se nadervirila kad mi pričaš o muškarcima. Vidite, ljudi, šta mi je kupio. Priča na cvijeću, Bog te ubio, da Bog da, evo ja sam kupila Amerikanu, treba da sijem, vidi kakve su lepe lale. Nemoj me nervirati što bi bjede Bog ubio, ej. A samo muškarcima... Ja sam korisna za svet. I ovo kupi, vidi kako će biti lijepi. Tako sad, ona meni samo o donjim stvarima već... Ma izvinjavam se, bro, nisam tela. Da sam jedan dan Bog. Šta bi ti da si Bog, a? Jedan dan... Tukla! Pa pravi Bog, pravi Bog ljubi, pravi Bog ne duče. Sad će da ljubi sve, to... Ljubi i voli. Ne daj Bože da sam Bog. Koliko sam čula, znaš šta je Bog? Kažu, Bog je ljubav. Ljubav? Pa on je pun ljubavi, ne može Bog tući. Pa ne može, nije on stalo davati ljubav. Ti si bre, ko rimski imperator, onaj Atila bič Boži i neki. Kako ne bi bila Bože, mi mene bičuju i od jutra do mraka mrkoga. Jo, bre. Guraj ovamo, guraj ovamo. Bilo mi brežao. Bilo mi brežao onih starica jutro sve. Šta ti je žao? Zašto? Žao mi stari žena, mokro lišće, treba brati ono, bre, čupaj. Ne krade, bolje ne da traći. Daj im pali. Ajdu, bre, sa štakama, strašno. Nek idu bolje, ne imaju kondiciju, malo drne nogom, vidiš kako... Dobro, bre, ja vežbam. Ja vežbam, bre, u teretanu. A, Bog te vidio. A one tamo. Iskočiš i udariš s oba dvima nogama u guzicu. Onako, žao mi. Jel ti žao ovije možda? To udaraju, cijel dan. Uš, joj, kari, kari. Dobre, rade ovi mladi, a drugo su stari. Ajde, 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 žalim, što je tako bilo. Što se više nikad nismo sreli. Još je volim, moj bagrem je bijeli. Još te sam voljela bagrem s jednim, sam bila ispod bagrema, ej. Proveli smo se neverovatno. On doneo meni, bre, poklon neki. Više nikad nismo sreli. Još je volim, gdje je moje milo. Evo, čujte ljudi što napeva. Aha. Moj bagre me bijeli. Nek je voli, treba da je voli. Još jedan palačina, kari. Pa ne mogu, bre. Pa jela sam jutro s palačinke, kad sam ti donela onaj trač. Svi sad moram ići da perem ruke i ti me zbuniš, ko ona stvarci. Zbunim ja i njih, sve muškarce, pa me zovu, bre, cijelu dan i cijelu noć.